Hrvatski muzičar Toni Cetinski svojom današnjom objavom na društvenoj mreži Facebook šokirao je mnoge. Naime, Toni je odlučio da napusti Zagreb posle skoro 3 decenije i vrati se u rodnu Istru, jer kako je napisao, više ne može biti glavom na jednom, a srcem na drugom mestu. Toni, post prenosimo vam u celosti. Dragi Zagrebe grade, dao sam ti koliko sam mogao i znao, ali došlo je vreme da se nakon 25 lepih godina ipak rastanemo. Ne, nisam se razočarao, ali mislim da sam previše i izdržao biti telom i glavom tu, a srcem i dušom u svojoj rodnoj Istri. Ti nećeš puno izgubiti, ali ja ću jako puno dobiti povratkom kući. Da, idem kući. Zahvaljujem se svima koji su se trudili da se osjećam kao da sam kod kuće, ali nikada to nije, niti bi moglo biti potpuno tako. Fali mi puno toga, Zagrebe, što mi ti nažalost ne možeš dati. Ali nešto mi je ipak najvažnije, a to je mir i osjećaj pripadnosti. Možda mi ni u Istri neće biti uvek baš idealno, ali ću barem biti bliže svojima. Ne mogu više sebe lagati i stvarno mi kad pređem Učku, srce jače i brže tuče. Kako god bilo, Zagrebe, hvala ti. Rado ću i dalje dolaziti u Zagreb, ali samo kao gost, jer moje srce pripada gde i moji Vide i Marija počivaju u miru. U Istri nisam verovao da bi mi mogle zadrhtati ruke i glas, a kamoli da će mi suza krenuti. Ali da, i to mi se evo upravo dešava. Hvala svima, i ovima i onima, isto kao i mojima. Ljubim vas.